Da li je to sad tek? Ovde svetiljke ne rade. Moguće da je trenutno tako. Sad ćemo da vidimo. Evo tu prolaze ljudi, verujem da nije po mraku. Da je ovo sad samo tako. Ove stepenice su radile, sad ćemo da vidimo kako izgledaju. Propale ponovo. Evo, gledajte. Vidjet ću kad je rađena, ali ovo je bruk. Evo i tu sve ispuca. Kako da se sve ja desim? Vraćam se peške iz bolnice i to što sam vidio pokazat ću vam. Ovde je okej. Evo, svetla ne rade, moguće da to je incidentno samo sad. Most je u redu. Dobro, ima to malo bordašca. Evo, to je to. To stručnjaci znaju da li je ovako dobro ili nije. Da vidimo stepenice. Isto. Sam mislite neko iz bolnice stari da se vraća ovako, stari da se vraća ovako, sve ispucalo. Ovde su stavili, a ne, niste. Evo, tu je mrak, ali verujem da ovo radio.